Za sve nas Piroćance je Stara planina veoma značajna i imam utisak, evo da vam kao stariji od vas ostavim amanet, imam utisak da moramo još agresivnije da osvojimo Staru planinu. Pa evo, tu smo sad pomenuli državu, ali tu smo pratili državnu politiku. Tako je. Znači, državna politika 2014. je bila da se negde grade... Negde su vezane ruke, da. Negde ste mogli, negde niste mogli. Da, da se gradi ski centar na Staroj planini, pa pošto je Knjaževac ranije počeo da ima i svoje planove i svoje tamo... Dobro, oni su severne strane. Objekte, tamo je počelo, ali... Nažalost, stalo se, ali ideja je bila da se krene ka toplom dolu i ka našom delu. Mi smo radili na infrastrukturi na ovom delu planine, kupili smo karaulu Dojkinci, asfaltirali put tamo gde smo nadležni, ovaj put regionalno je loš i stalno pričamo sa državom. Država je propagirala izgradnju malih hidrocentrala, objavila javni poziv. Ako sada država kaže da male hidrocentrale nisu dobre u parku... Da se preispita, to je stav. Mislimo ih, pa neka, ja nemam ništa protiv. Znači, neka ih preispituju, neka ih ne bude. Tako je. Ako kažemo šta je sad stav, ja vidim da stav preoblađuje da se mi pridružimo tome da malih hidrocentrala nema. Ok, ispoštovat ćemo i to. Ući ćemo u proceduru izmene prostornog plana. Tako je. 2019. 2020. će se dodati i mi ćemo verovatno u toj proceduri iz prostornog plana obrisati na Staroj planini potencijalne lokacije. Ali samo kažem jednu razliku koju ljudi da li je precipiraju iz neznanja ili svog ličnog neke projekcije, oni misle da je gradonačelnik sve moguće. A čak misle i za predsednika države da je sve moguće. Niti je gradonačelnik sve moguće, ima svoje neke omeđene prostore u kojima... A postoje zakone? Naravno, pre svega postoje zakone. Niko nije sve moguće. Da, i niko ne može da vrši samovoljom. Kada ste pomenuli Stara planina, evo sad mi je palo na pamet da vam ispričam odnos Švajcarske prema svojoj teritoriji. Ne kažem da je uporediva Srbija i Švajcarska. Mnogo je Švajcarska razvijenija i nije prošla ni kroz jedan rat. Mi smo pre 20 godina imali bombardovanje. Ali hoću da kažem o odnosu. I pogledajte sad šta su oni odlučili. Odlučili su da imaju apsolutno čist vazduh, apsolutno čisto zemljište i apsolutno čiste vode. Kako? Što se tiče energetike, oni 60% energije dobijaju iz hidroenergije, gde su sigurno i male elektrane. Ostatak dobijaju iz spaljivanja komunalnog otpada i imaju nuklearnu elektranu. Dakle, termoelektrana nula. Ljudi treba da znaju da u Srbiji ima 70% energije iz termoelektrana. Zašto to kažem? Zato što tamo gde se proizvodi termoelektrana se spaljuje ugalj. A to je veliko zagađenje vazduha, da ne govorim o zagađenju vode i šta se posle radi kad se sagori ugalj sa tim jalovištem i pepelom. Znači, mi zagađujemo vazduh, oni nula. 98% stanovništva u Švajcarskoj je priključeno na postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Kod nas jedva 2%. Mi kanalizacije izlivamo u reke, oni ih prerađuju. Posledica toga je da oni imaju apsolutno čistu vodu i da po podacima koje sam čitao, 70% stanovništva pije vodu direktno bez ikakvog tretmana, ili tretman ultraljubičastim zracima. Znači, piju vodu sa izvorom. I na kraju, da se vratim, čiste su im reke, podzemne vode, apsolutno vode u jezerima i sve. Kod nas, kanalizacija i sve ostalo idu u reke. I na kraju, tretman otpada, dakle, oni moraju da vrše primarnu i sekundarnu selekciju, da spaljuju otpad, strogo kontrolisano, i ne stavljaju ga malte ne uopšte u zemljište, štite zemljište. Mi imamo divlje deponije na svakom koraku, retko koja opština i grad ima sanitarnu deponiju. Pogledajte kolika je to velika razlika u odnosu prema životnoj sredini koja direktne posledice ima na zdravlje i život ljudi. A mi ovamo pravimo problem oko stvari koje jesu možda problem, ali ni približno toliko veliki koliko mi probleme imamo. Umesto da se borimo da imamo sekundarnu i primarnu separaciju, da imamo tu takozvanu gde se sve više svet priključuje cirkularnu ekonomiju, to znači da ekonomija se vrti u krug, da pravite ekonomiju od otpada, umesto da se borimo... Finansira samo sebe. Tako je, umesto da se borimo za to da svaki veći grad, pa i manji, ima postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, umesto da menjamo strukturu energije, evo gas je, na primer, odlična stvar. Bio sam u Moskvi, 12-15 miliona stanovnika, ne vidite dimnjak koji zagađuje
individualno ložište, jer se greju na gas. Dakle, to su stvari koje veliko, što kaže onaj izraz, dramatično mogu da poboljšaju životnu sredinu u celoj Srbiji i Pirotu. I naravno, prirodni rezervati kao što je Stara planina, kao što su druge planine. Pa pogledajte Zavojsko jezero. Tamo imate i divlje deponije, i divlje septičke jame, i velike motorne čamce. Ko upravlja Starom planinom i Zavojskim jezerom? Pa Srbija šume. Ko bespomoćno seče Staru planinu? Pa Srbija šume, jer to nije problem. Znači, malo smo promenili prioritete kad je problem u pitanju. Odnosno, fokusirali smo se na nešto što je manji problem u odnosu na nešto što je veći problem. E sad, ono što u celoj stvari treba reći da je jako značajno, recimo, Bože Dragić mi je rekao 50.000, 6.000 dajem, neće niko se pokne gore. Mnogi kažu da... Ali mi smo u tom Rosomaču uradili šta treba. Bože iz Rosomača. Asfaltirali smo put od Bele vode do Rosomača. Pre toga smo uveli vodovod. Rosomač nije imao vodovod. I taj Bože Dragić nam se žalio kad dođem sa posta, nemam gde da se istuširam. I to je bio doprinos lokalne samouprave za Rosomač. Ali kako sad mi da utičemo na to da neki mladi čovjek ode i da čuva ovce? Možda zbog toga, neću da kažem da je to recept, ali možda je zbog toga Nemačkoj uvozi toliko radne snage. Zato što njihovi poslovi, ima ih, nema ko da ih radi. Da. Mnogi kažu da bi možda investitori, strani ili domaći, pokrenuli Staru planinu. Međutim, Stara planina je park prirode, pitanje gde može. Evo recimo, zašto ne bi oko Zavojskog jezera nikli hoteli, teniski tereni i ne znam šta. Dakle, za mnogi stvari... Zato što je pre svega... Tako je. Pre svega... Evo, vi recite, ja... Pa evo, moramo da znamo šta su prioriteti. Tako je. Jezero, Zavojsko, number one, nije proizvodnja struje, nego vodosnabdevanje. Znači, vodosnabdevanje čistom pitkom vodom kao rezerva čiste pitke vode za čitav Pirot, Niš, pa čak i mnogo veće. Ali još se to ne koristi. Još se ne koristi, to je tačno. Tako. Ako želite da razvijate turizam, morate da imate kanalizacionu mrežu i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, vodonepropusne jame i tačno gde se šta radi. Znači, mora prvo da se donese plan. Da. Ne možemo da srljamo u razvoj, jer srljanjem u razvoj imate divlju gradnju. A protiv divlje gradnje se borimo. Ali sa druge strane se slažem sa vama, dugo nije donesen plan vezan za Zavojsko jezero.